Brnabić. Ana Brnabić treba da bude, ako je parafirala, obešena. Istog časa na Terazijama. Istog časa obešena. A pored nje je obešen i Aleksandar Vučić. Ovo su pretnje koje je funkcioner Dveri i narodni poslanik Srđan Nogo uputio najvišim državnim zvaničnicima. A sve kako je rekao, ukoliko je istina da je predsednica vlade već potpisala Dublinski sporazum sa Evropskom unijom, po kome, kako tvrdi, Brisel Srbiji može isporučiti 1,2 miliona migranata. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da nema problem sa tim da neko preti njemu, ali ne može da dozvoli da neko preti ženama. Ljudi koji hoće da vladaju ovom zemljom, koji promovišu silovanje i vešanje kao osnovne vrednosti njihove politike, pošto druge politike nema. Mi sa tim morat ćemo na ozbiljniji način da se suočimo, ne u smislu obračuna sa onima koji to prete. To je njihov način. Naš način mora da bude još ozbiljnija, još marljivija politika, da ljudi vide koliko je besmisleno to što pričaju. Reagujući na svom Twitter nalogu, premijerka je negirala da je Srbija potpisala Dublinski sporazum i objasnila da tako nešto i nije moguće. Dublinski sporazum je za članice Evropske unije plus Švajcarska, Norveška, Island, Lihtenštajn, odnosno zemlje koje poštuju sporazum. Srbija nije, niti može da parafira. Povodom pretnji predsedniku i premijerki, više tužilaštvo pokrenulo je predistražni postupak. Gotovo svi članovi vlade najoštrije su osudili pretnje sa zahtevom da nadležni što pre reaguju. Predsednica Republičkog parlamenta Maja Gojković očekuje da će sve poslaničke grupe osuditi pretnje smrću. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović smatra da je poziv na ubistvo predsednika države i predsednice vlade jasan znak da je mržnja jedini program političkih stranaka okupljenih oko Saveza za Srbiju. U osudama su ujedinjeni i vlast i opozicije, ali i stranka kojoj pripada. Zločinačno motivisan poziv na puč, na rušenje temelja jedne uređene države i na uvođenje anarhije. Pokret Dveri najavio je da će članovi njihovog glavnog odbora pokrenuti disciplinski postupak protiv Srđana Noga, dok se lider te stranke ogradio od njegove izjave. Njegove reči smatram zaista neprimerenim i neprikladnim, ali temu koju je pokrenuo smatram izuzetno važnom i samo mislim da nije trebao tim rečima da otvara jednu tako važnu temu. Reagovao je predsednik Liberalno-Demokratske partije Čedomir Jovanović, koji je uz osude ocenio da je reč o neprihvatljivom ponašanju.